juče imamo jednu novu situaciju. Znači, juče nam je stigao mail i mi moramo da krenemo i sa davanjem prve doze, to je kineska vakcina. I prosto kapaciteti dosadašnjeg vakcinalnog punkta na zatvorenom bazenu više nisu bili dovoljni. A mogu vam reći da je iz epidemioloških i drugih razloga bitno odvojiti ta dva posla, odnosno primanje prve doze vakcine, znači kineske vakcine, to je krenulo danas. Danas se to radi u objektu na zatvorenom bazenu, jer prosto nismo imali mogućnosti niti vremena da opremimo vakcinalni punkt u fiskulturnoj sali tehničke škole. U toku prepodneva opremanje punkta je već u toku, mora da se prođe i higijensko-sanitarni nadzor, angažovali smo se maksimalno, tako da će to do sutra ujutru, kada kreće vakcinacija prvom dozom kineske vakcine, naših građana koji će već u toku dana dobiti poruke od strane e-uprave kada da se jave na vakcinaciju. Vakcinacija će biti od 8 do 15 časova, znači tamo u tom prostoru 6 je timova i oni će organizovati, znači, primanje prve doze vakcine. Danas će biti malo veće gužve na zatvorenom bazenu, negde do 15 časova se radi revakcinacija, a iza 15 časova, negde do 20, možda danas i do 21 sat, bit će vakcinisani građani prvom dozom Sinopharm vakcine. Ono što je bitno takođe, da ćemo mi revakcinaciju, kao što sam se juče u obraćanju medijima izjasnila, revakcinaciju naši volonteri posle 6 sati, posle 18 časova, prezakazuju. To je potrebno zato što je velika frekvenca. Za sutra mi imamo negde oko 430 građana koji treba da dođu na revakcinu, jer su primili prvu dozu vakcine pre 21 dan. Što se tiče vakcinacije, u tehničkoj školi građani će dolaziti onako kako im bude pisalo u poruci. To je manji broj građana, danas ih je bilo 320, ne očekujemo, znači, neku veću brojku, ali i to ne mogu da budem sigurna, ostaće se i duže ako bude trebalo, ali će građani dolaziti, znači, onako kako im piše u poruci koju će im poslati elektronska uprava. Ono što bih ja takođe htela da dodam, htela bih sada i da se zahvalim našim volonterima koji rade odličan posao i koji nam stvarno puno pomažu da ova imunizacija teče onako kako treba. To su volonteri koji pozivaju iz call centra. Njih ima desetak. Oni su potpisali izjave, odgovaraju za posao koji rade. To su naše nezapošljene mlade medicinske sestre koje pomažu lekarskim, odnosno medicinskim ekipama na punktovima. To su naši volonteri iz Crvenog krsta koji pomažu obezbeđenju. Verujte da nije njih ovo bi sve mnogo teže išlo. U isto vreme hoću da pozovem mlade ljude koji žele da pomognu. Ovo je, ljudi, posao veliki. Ovo je interes svih nas, interes javnog zdravlja. Neka se slobodno jave nama, jer se dešavaju situacije da se neko razboli, da neko nekad ne može da dođe i onda nam je praktično potrebno da neko uskoči kao zamena.